Ćao. Alkohol. Često mi u posjetu dođe drug alkohol. Odmah se baci na radio aparat, pronađe stanicu Euforija i pojača zvuk do daske. Sedimo tako, alkohol i ja. Ćutimo. Ponekad on kaže nešto pametno, ali ja to brzo zaboravim. U neko doba izađemo na ulicu, prošetamo kraj bilborda, na kome piše ignorišite probleme. Pa kroz park prepun ljudi koji uopšte ne kapiraju o čemu se radi. Nego samo šeću svoje hobije, zagledani u mokar pločnik i svoj mutan odraz u njemu. Obiđemo par mesta, alkohol i ja. A kako svugde sede obični zombi, amateri, robovi, snobovi, vratimo se našoj jazmini da proverimo da li su svraćali cigareta i trava. Čekaj. Ima još. Ako je neko Ima još alkohol. od njih dve tamo, malo popričamo o svemu. Iskontamo misao ili dve. Nikad previše prepušteni dosadnom radiju Euforija. Uvek previše svesni zore koja vreba iza ugla. Ne treba mi neka posebna najava za ovog čoveka, pošto je stalno tu sa nama kao i svi mi. Mirko Petrović, Mikroband.